Čekaj, ajde sad. Dobar dan. Dobar dan. Evo, upoznao sam jednu divnu ženu ranije, mnogo ranije, u autobusu 95, i oduševio sam je. Evo sad kaži ti. Ja samo kažem da čovjek govori samo isto. Evo, vidite da, da ja ne glupam. Ne lupam. Samo govori glasno, pa ljudi ne čuju. Ili ne mogu da čuju. Ko vidi, vidi, ko čuje, čuje, ko razume, razume. Ali mnogi znaju to, ali neće u svoj život da pretvore i onda se u krljušti zatvore. Evo, znači... Tako da reći, u krljušte se. Da, i oni su svi kao ljubazni, ali ne šire ljubav. Znači, šire ljubav samo za sebe, a kad treba drugome da poklone, da kažu volim te i da mu pokažu, oni nemaju hrabrost. Stisnu se ko stipse. Da. I svi vole da me vide i to, ali retko ko može da stane da razgovara sa mnom, jer možda nema šta da kaže. Možda je ono iskompleksiran. U suštini nemaju šta da kažu, verovatno. Kao jedna... I sve što pričaš, to je istina, uključujući kosmos. I hvala ti na baš si me ono, evo viš kako, to je kosmička, ovo je kosmičko druženje, znači mi smo se kosmički skapirali, frekvencija, znači ne možeš ti da budeš sa frajerom ako on sluša BD2, a ti Radio Beograd, ne može, morate slušati istu frekvenciju da budete na istim talasnim družinama da bi bili muž i žena. Znači, nije to samo biti sa nekim, moraš da se sklopi mnogo funkcija, ono, nije to samo da se na materijalnom nivou spojiš, mora i na duhovnom. Tako je. Znači, smo mi duhovna bića, imamo dušu i to je dokazano, da čovjek ima dušu, ima energiju. I da spava, i da sanja, i da zamišlja, da. I da ima slike u glavi. Znači, nije to samo tako baš... Nismo samo materijalni. Ovo će biti ispod nedugometražni film, nemojte pretrivati. Ono... Injection turbo, mrane! Hvala vam! Hvala vam na svemu, mrane!